dan roditelji, dobrodošli na još jedno u nizu polaganje za zvanja i Kido Nome Stira, osnivača ovaj Dragoljuba Novesko, molim vas jedan aplauz. Pre početka hoću da vam poželim sreću na današnjem polaganju. Znam da ste marljivo radili za svoj zasluženi pojas, tako da upustite se kao na treningu, neće biti nikakvih problema. Tako da, isto što ste vežbali i do sada, znam što nama prikažete onako najbolje. I to je to. Ja prvo pozdravljam sve prisutne, naročito one koji su zaduženi da vežbači koji vole ovo da vežbaju, da ih malo postaknu i da im pomognu. Znači, nemojte da ih u tom smislu prepuštate baš samo njima. Uvek im pomozite da rade ono što vole, a oni će da pokažu šta su uradili. Znači, ja obično volim da vidim šta vi znate, a šta ne znate, to neka razgleda u školi tamo šta ne znate. Ja hoću da vidim šta ste naučili i šta znate. Imate odlično trenera, koji je u stvari baš ono što ja mislim da treba da bude. Znači, neko ko nije samo u jednoj disciplini dobar, nego je u nekoliko disciplina dobar, da može da vas nauči malo u širem smislu da se snađete. Nema veze što ste mlađi, imate razne situacije, pa treba da se snađete. To i jeste karakteristika ovog što mi vežbamo i šta je drugačije. Nije ništa mnogo drugačije, ali dovoljno je drugačije da nismo samo u jednom aspektu dobri, nego u različitim stvarima. Moji utisci su dobri u ovom polaganju. Ja sam glavni trener u ovoj veštini, pošto sam ustanovio ovaj Aikido stil Aikido no me, koji ne tretiram kao stil, nego kao opšti Aikido, primenljiv i u praktičnim situacijama. I ja mislim da su ova deca sasvim dobro počela da rade, pošto su na početku oni koji su polagali danas prikazali su sasvim solidan nivo za nastavak i nemam tu nekih većih primedbi. E sad, stariji članovi, što su stariji, treba da kvalitetnije rade i oni imaju mogućnost da rade kvalitetnije i radit će. Tako da se naš pristup ovome vežbanju ili tretiranju borbe u širem smislu, ne samo striktno aikidoa, nego malo sa više dodataka praktičnih i mislim da je to interesantno u budućnosti za sve one koji se bave borilačkim sportovima ili veštinama i s obzirom na moje iskustvo u poslednje vreme sa stranim majstorima, sa velikim majstorima desetih danova, otprilike, iako su oni u načelu iz jedne veštine, recimo kao Kyokushinkai karate ili neki judo ili neki taekwondo ili jiu-jitsu, da se u praksi i u saradnji na višem nivou jako približavaju svi. Interesantno kako u stvari svim visokim majstorima to prija, to približavanje. Jedino onima koji to ne žele da prihvate iz marketinških razloga ili već ne znam zašto, zbog verovatno previše ubeđenja da su oni toliko veliki, oni uporno se drže nečeg samo svog, a ja mislim da baviti se borilačkim veštinama ili tačnije borilačkom veštinom je opšta stvar i lepo bi bilo da svi ljudi više sarađuju u tome. Ne moraju korektno, ali koriste tuđe iskustva i sami stiču ta iskustva. Koliko su mladi zainteresovani za aikido? Pa ja mislim da jesu zainteresovani za ovakav pristup, su zainteresovani zato što jedan moj prijatelj, majstor desetog dana, je jednom lepo rekao, dosta je nama da nas aikidoke neko tuče. Evo sad, to je malo smešno, ali dobro zvuči, jednostavno je iskazano. Znači, treba da bude čovek malo u širem smislu spreman, u samoodbranbenom smislu, a onda se tu iskače iz nekih etiketa, da li je to ovo ili ono. Koliko se razlikuje aikido od karatea i judoa? Pa ja recimo toliko to radim s obzirom na mojih 27-28 godina prakse, a kao mlađi sam vežbao judo i karate, pa pauza, pa fudbal, pa streličarstvo, pa ovo ono. Ja ovde u ovom pristupu u delovima tehnika radim recimo iz kibadačija, iz karate stava razne tehnike,
E sad to bi onda aikidisti rekli, jeli aikido majstori, pa šta je ovo? Pa to vam je to, to je teže uraditi, ali je bolje. Karatisti bi rekli, pa on čovjek radi ono što mi radimo, super. U prijemu udaraca radimo delove iz Wing Chuna, u nečemu radimo delove iz jiu-jitsu, u hvatanju, u finišima, recimo to. Zašto to ne bi bilo tako sve dok mi to možemo da kontrolisano vežbamo, znači bez nekih problema da to vežbamo, da znamo šta radimo. Samo treba neko da bude dosta u toj priči da bi mogao da razlikuje i povezuje šta je to iz jedne veštine što ulazi u drugu, jer veština je jedan pojam, veština. Znači u borbi, borilačka veština po mom mišljenju je jedan termin, opšti, i za mene ne postoje borilačke veštine, nego postoji, pošto je borba, borba. A sportska borba je ograničena sportskim pravilima. Kako je vaša lična karijera u aikidu, čime se bavite? Pa, meni je to okej, jer ja nisam nikada je bio zainteresovan, ja sam najviše volao da se time bavim. Pa iako sam ekonomista po profesiji, nisam za neki savremeni prozapadni sistem pretvaranja svega u tržišnu neku verziju, znači u neku robu. Tako da u poslednje vreme, nekoliko godina, mene su priznali ljudi koji nisam ni očekivao da to rade, ali čini mi se da kad su već u pitanju, ono što sam malo pre rekao, viši rangovi, da oni prepoznaju šta je u čemu, jer njih čovjek ne može da prevari. Oni su radili, recimo, specijalne poslove sa policijom, iako su judo majstori, pa onda ispada da rade razne druge stvari, pa su onda opet obučavali, recimo, opet neke druge specijalne odrede, a karatisti su, pa opet rade neke druge stvari, i onda se mi tu, ne da se mi nađemo, nego smo strašno upućeni da radimo jako slične stvari. Pa ljudi koji su radili na obezbeđenju opet znaju šta je tu važno, a svi u tim višim sferama jesu radili i rade slične te stvari i znaju da im treba sve. Kako vam izgleda ove deca u Aikido klubu Spartak? Deca mi izgledaju jako dobro i vrlo ujednačeno. To mi se dopada kad deca vrlo ujednačeno rade, znači da trener s njima radi kao sa grupom i da oni fino odskoče, neko malo uspori pa ga ovi povuku. I to mi se dopada što je tako to ujednačeno. Onda se malo lepše i celovitije brže napreduje. I deca nisu opterećena kao mi nekim drugim stvarima, nego oni upijaju kosunđer i fenomenalno, pre nego što mi mislimo, oni usvoje to što vežbaju. Kako su prošli na polaganju? Pa nema, odlično su svi se prošli. Nema tu kako. Ja sam imao takvu praksu lično, pošto sam trener jedno 22-3 godine unazad, da uopšte one ljude koji vežbaju pod nekom mojom pažnjom, da uopšte ne puštam da izlaze dok ne dođu do nekog nivoa da mogu da prikažu taj nivo. To nekad bude malo lošije, nekad malo bolje, ali obično kad se položi za neki nivo, onda posle određenog vremena se to i dostigne. Znači, tu postoji neka vremenska distanca, ali lepo je kad nespremni ne izlaze uopšte. Znači, i ovde je lepo što su oni svi bili spremni za taj nivo koji je sad njihov, su spremni sad. Da li može bolje? Da. Kad ne može bolje.